ve peljuga. Nekada davno, brižna mlada devojka je živela sa svojom zlom maćehom i dve zle polusestre. Bile su loše prema njoj i terale je da obavlja sve poslove. Hoću da mi je haljina besprekorna za večerašnji bal. Da li razumeš? Da, gospođo. Princ je to veče priređivao bal za sve mlade dame u kraljevstvu. Nadao se da će se neka od njih zaljubiti u njega i postati njegova žena. I moja! I moja! Daj sve od sebe! Treba da izgledamo savršeno za bal! Znaš, na taj na koji nisi pozvana. Trudeći se da ne pokaže polusestrama kako se osjeća, Pepeljuga se blago osmehivala. Biće spremne za obe. Obećavam. Bolje bi ti bilo. Ako neku od nas ne izabere za nevestu, sigurno ćemo kriviti tebe. Kad je Pepeljuga bila sigurna da su polusestre otišle, uzdahnula je. O, kako bih voljela da idem na taj bal. Pepeljuga je vredno radila do kraja dana, da bi tri haljine bile jednostavno savršene. Možeš da uđeš. Donela je prelepe haljine svojoj maćehi i polusestrama koje su birale nakit koji će nositi na balu. Vaše haljine su spremne. Moraće da posluže. Da, da, moraće. Bolje bih to sama obavila. Odlazi sad, devojko, nazad u podrum. Pepeljuga je jedva krila tugu koju je osjećala. Da, gospođo. Pepeljuga je otišla i jela šta joj je dato za večeru, parče ustajalog hleba. Kad je iz kuhinje začula smeh i korake, Pepeljuga je znala da njena maćeha i polusestre odlaze. Vratila se gore da gleda kako se penju u kočiju s konjima, koja će ih odvesti u Prinčev dvor na bal. Pepeljuga više nije mogla da zadrži tugu. Pepeljuga je začula čudan zvuk iz podruma. Uzela je metlu za zaštitu i pošla da otkrije šta pravi buku. Tiho je sišla niz stepenice stežući metlu u rukama. Ko je tamo? Ko je to? Pepeljuga je podigla metlu iznad glave, kad iznenada... Zar tako dočekuješ svoju dobru vilu? Ne plašeći se više, Pepeljuga je prišla strancu. Izvinite, ko ste vi? Kao što sam rekla, ja sam tvoja dobra vila. Pepeljuga je ostala bez reči, dok je njena dobra vila radoznalo razgledala po sobi. O, nemam vremena da objašnjavam. Ti moraš da ideš na bal. O, ja ne idem na bal. Dobra vila je jedva čekala da kaže Pepeljugi šta je spremila za nju. O, da, ideš. Zato sam ja ovde. Ali nemam šta da obučem. Ajde, imam. Kako bih stigla tamo? Ovo će poslužiti, prati me. Dobra vila je u stepenice nosila malu bundevu. Pepeljuga je išla za njom kroz ulazna vrata do dvorišta. Dobra vila je spustila bundevu i dohvatila nešto iz rukava. Sjajni, beli, čarobni štapić. Onda je dobra vila uočila par poljskih miševa u dvorištu. Opet je mahnula čarobnim štapićem i čarolijom ih pretvorila u kraljevske konje. Pepeljuga nije verovala svojim očima. Onda je dobra vila pretvorila par žaba u lakeje kočije. Vi! Vi ste čarobni! Hvala što si najzad primetila. Sad nam treba neko da vozi ovo čudo. Top. Ali kako da Pepeljuga ide na bal u pohabanoj haljini? Ojoj, zamalo da zaboravim. Dobra vila je još jednom mahnula čarobnim štapićem i Pepeljuga je bila zadivljena onim što je videla. Gledajte moju haljinu i ove cipele. Dosta je divljenja sebi, malena. Biće za to dovoljno ljudi na balu. Požuri sada, dušo, da ga ne propustiš.
Pepeljuga je prišla veličanstvenoj kočiji gde su je lakeji čekali da se popne unutra. Zamalo da zaboravim. Moraš da se vratiš do ponoći, jer će čarolija nestati. Obećavam i hvala. Pepeljuga je mahnula svojoj dobroj vili i odvezla se, osjećajući se kao u snu. Kad je stigla na dvor, nije mogla da veruje da je stvarno tamo i da stvarno ide na princev bal. Pepeljugu su predstavili princu i poklonila se. A onda je odšetala do plesnog podijuma gde je našla mesto da stane i posmatra svečanost. Ko je ona? Ne znam, vaše veličanstvo. Molim te, saznaj. Želim da je zamolim za ples. Da, odmah, vaše veličanstvo. Dok je Pepeljuga posmatrala ples i veselje, osetila je dodir po ramenu. Okrenula se i ugledala zgodnog princa kako joj se osmehuje. Da li ste za ples? Pepeljuga je s osmehom dala ruku princu. Poveo ju je na podijum gde su plesali celo veče. Princ je bio toliko očaran Pepeljugom da nije želeo da pleše ni sa jednom drugom. Njih dvoje su se osjećali kao da su sami na svetu. Kad je Pepeljuga najzad bacila pogled na sat, bila je skoro ponoć. Pepeljuga se setila da će čarolija uskoro nestati. Moram da idem. Zgodni princ ju je dozivao. Ali ne znam čak ni kako se zoveš. Pepeljuga je trčala niz stepenice dvora kad je odjeknulo posljednje zvono ponoći. Odjednom se njena prelepa haljina vratila u njenu pocepanu odeću, a Pepeljuga nije primetila da je na stepenicama izgubila jednu od staklenih cipelica. Sljedećeg jutra, princ je izašao iz dvora i naredio svojim ljudima da mu pomognu u potrazi za devojkom čijem stopalu odgovara staklena cipela. Pretražite celo kraljevstvo i nađite tu devojku. Princ i njegovi ljudi su išli od kuće do kuće, očajnički se trudeći da nađu tajanstvenu devojku u koju se zaljubio. Ali nisu mogli da nađu stopalo kom odgovara staklena cipela. Princ i njegovi ljudi su stigli do posljednje kuće u kraljevstvu. Pepeljugine. Zla maćeha je poslala svoje dve ćerke da probaju staklenu cipelu. Ali koliko god se trudile, bilo je uzalud. Nije odgovarala ni jednoj. Princ je bio uzrujan. Gde je njegova ljubav? Da li možda još neka dama živi u ovoj kući? Ne misleći da je Pepeljuga prava dama, maćeha i njena ćerka su odgovorile. Ne! Ne! Ali maćehina druga ćerka nije bila sigurna u svom odgovoru. Ne, ne baš. Ne baš? Dakle, živi. Princ je zahtevao da vidi i tu damu kuće. Dovedite je! Princ se smešio kada je Pepeljuga ušla u sobu. Tražio je da proba staklenu cipelu i savršeno joj je odgovarala. To si ti. Princ je bio presrećan. Našao je svoju ljubav. Pepeljugina zla maćeha i zle polusestre nisu bile tako srećne. Uz vaš blagoslov, venčećemo se na proleće. Oprostite mi, vaše veličanstvo. Nisam znala da je bila na balu. Nisam ja taj od koga treba da tražite oproštaj. Zla maćeha i njene okrutne ćerke su molile Pepeljugu za oproštaj. Milostiva kao i uvek, Pepeljuga im je oprostila. Opraštam vam. Svima. I tada je zgodni princ poveo Pepeljugu do svoje kočije i u novi život princeze kraljevskog dvora. I živeli su srećno i dugovečno.